Za fantastičan uspeh danas, možda i najbolja partija na turniru, pa evo vaši utice. Pa ja se ne bih osvrtao na teren, momci su u ove tri utakmice ispričali sve što su imali na terenu i dali smo, kad se pogleda i turnir u Loznici, dali smo po dva gola najmanje na utakmici. Mislim da smo apsolutno zasluženo tamo gde mislim da pripadamo, među osam najboljih u Evropi. Pre ovoga svega sam i rekao da bi voljeli da negde ponovimo neki uspeh, možda probamo da budemo bar blizu tog uspeha Beograda. Znači, ne bi puno o tome. Ja bih samo rekao par reči o ovim momcima koji su iskreni, pošteni, ponosni, prkosni. Rekao sam im to i u slačionici. Bukvalno van terena i na terenu su pokazali kako treba se ponaša neka nova Srbija. Oni su neka lepša Srbija i ja im se divim, čestitam im i ovo je njihov uspeh. Hvala im za sve.